Ti ako mu vatiš pravac, brate, znači... Ala ga centrišeš i... Centriši, Dragiša. Pa pravo je, brate, vidiš gore. U odnosu na antenu i na odnosu na antenu i ove rupe, to je to što... Vidim dosta jedno, kad budu dali jedan drift kit. Evo, brate. Jesi trebaš nešto? Ko, Žika? Žika, brate, kad se uključi kamera, 5 čovjek. A? Tehničke rupe mora zatvorimo i unutra. Ovo što imaš u kabini, ti to lepi. Dobro. Ti ćeš lakše da uđeš unutra i da se motaš oko toga, ja ću da rasturam ostalo. A gdje si stavio traku? Filip, je li tu negdje nabio traku, majke ti? Negdje sam je video... I ja sam je video više. Crvena trkačka. Evo je ovdje, bre, Filip odkočio. Filipe, znači ti praviš sranja, brate. Treba će nam gumica. Kako gumica? Imam nove tamo. Ono su ti nove u ovome, kako se zove. Pa prvi put kad sam otišao na stazu u Čačku sa novim autom, bio sam uzbuđen kao i prvi put kad sam trebao da izađem na stazu. Svi su pitali kao o čemu se radi, a ja nisam mogao da im objasnim da jednostavno imam tremu jer konačno sam dobio auto koji sam želeo i to je jednostavno auto mojih snova. Već na nekom prvom treningu i na nekom prvom krugu sam bukvalno video da sam kao da sam rođen u tom autu i osjećaj voziti ovaj auto je zaista nevjerovatan. Nisam vozio nešto puno, nisam imao ni puno guma, tako da smo napravili svega par krugova. Ono što je bitno, video sam kako se auto ponaša, auto mi je potpuno legao i poprilično je brz. Sad, pošto ovom prilikom pozdravljam Brajana iz Danske, momak koji je uz mene cijele ove godine, Fantasy Tuning, rekao mi je da radi bezbednosti, radi provere uradimo jedan log gdje sam ja sa svojim glavnim mehaničarom Žikom seo u auto i napravio taj log. Kasnije smo otišli kući i to je da kažem bilo to što se tiče tog dana, međutim uveče sam bio u svojoj garaži i čuo sam se preko TeamViewera sa Brajanom i uočili smo da imamo problem. Tako da sve u svemu dobro je bilo što nisam vozio puno jer smo našli da auto na punom gasu nije imao dovoljan pritisak goriva. Tako da smo istog trenutka krenuli u rešavanju problema. Brajan mi je poslao istog trenutka zamenski filter dok smo Žika i ja ovdje skinuli zajedno da vidimo u čemu je problem. Problem je nastao u tome što od kad je auto stigao kod mene na etanolu ne sme da stoji dugo i samim tim se taj filter skamenio i jednostavno nije imao taj protok goriva koji mu je bio potreban. Tako da, eto, stigli su novi filteri, zamenili smo filtere i čekamo neki novi trenutak za test. Jeli, a sve ove kutije ste profile, a? Sve, gde god vidiš rupu, tu zatvori. Zestino. A? Kad smo bili na testu, vidjeli smo da u auto ulazi puno dima, tako da sada krećemo da zakrpimo sve te neke tehničke rupe kako bi izbjegli taj dim jer nije zdrav ni za vozača, nije ni pregledno tokom vožnje. Tako da sve što budemo našli od tih nekih rupa, sve ćemo to zatvoriti trakom i u cilju da smanjimo što manje dima u kabini. Sad, pošto on izlepio sve to unutra, mora skinemo i bočne stranice, da izlepimo sve tehničke otvore na spoljnom delu auta, da bi sprečili
sad zadnjih točkova, sav dim koji dolazi unutra. Vidi, samo nemoj da oboriš tu kutiju sa šaferom. Neću, on je na rezervaru. I evo ga glavni uzrok potencijalnog problema. Na svu sreću rešili smo ga, eto to je filter, to je uložak filtera za gorivo, to je za etanol, tako da stvrdnut je skroz i nije moglo jednostavno, auto nije moglo da diše i nije moglo da ima dovoljno goriva. Takođe, kad smo bili na testu u Čačku, uočili smo jedan mnogo veliki problem, a to je ogromna količina dima koja ulazi u kabinu. Danas smo tu da rešimo te tehničke rupe i da taj dim u kabini svedemo na minimum. Ono što je jako bitno, više ne mogu da koristim kacigu koju sam koristio do sada, na veliku žalost, iako smo je uradili u kompletnom fazonu sa autom. Istekla je homologacija, kako na kacigi, tako i na kompletnoj mojoj opremi, tako da sam naručio novu opremu, novu kacigu, novo delo, nov veš, nove patike, rukavice i sve ono što treba za jednog trkača. Takođe sam naručio i zatvorenu kacigu, ne mogu više da vozim otvorenu, jer ukoliko ne rešimo problem sa dimom, morat ću da pređem na zatvorenu kacigu i jednostavno da skinem stakla i da vozim sa mrežicom, što do sada nisam radio. Da pređemo na malo lepše stvari. Pre par meseci sam naručio jedan volan koji je, da kažem, rađen po mojoj želji. Ovo je bio volan koji je bio u Toyoti, takođe nov volan, ali sam čekao onaj koji sam ja želeo. To radi firma iz Amerike Grip Royal. Evo ovako izgleda njihovo pakovanje. I tu je volan koji sam ja birao. Imaju nalepnice, naravno. Poslali su jedno jako profi priča, naočare. Stavi naočare jedno, posle. Za kraj, ajde da budeš vadi to. A privezak za retrovizor. I ono što je najlepše na celom volanu, to je moj broj 15, rađen po mojoj želji. I to je moj novi volan za 2021. godinu i za moj novi auto. To bi otprilike ovako trebalo da izgleda kad se to bude namontiralo. Zajedno sa mojim brojem. Tako da čekamo još neke nove stvari da nam stignu. Trenutno su u postupku carine, tako da čim budu stigle neke nove stvari, to ću vam snimiti i pokazati šta je to sve što stiže za Toyotu. Vidi zbog položaja samo, jer smo uključivali. Imam jedno pitanje, što stavljaš brisače na drift auto? Pa možda bude i kiša. Pa možda bude i kiša. Mogu da bude i komše. Postoji nepisano pravilo da kad nemaš brisače, da uvek bude kiša na stazi, tako da ovo je prvi auto gdje ja imam brisače i da rade. To je jako bitno da rade. Pa ili ima sirenu? Ne. Ne. Jer imamo nalepnicu drugu za šoferu ponovo. Imam. Vidiš šta je majstor, brate. Vidiš šta je vaga. Evo ti se. Sad ćemo to samo završiti, čekamo ono kao. Dobro, čekaj da budemo osigurati za haulu. Da se držim, da ne padne. 14-ice. Znam da je i drugi brisač. A? Moja uloga, ne znam ni ja, multipraktik. Ali glumac. To. Krenulo je iz Aj sad. Došao sam bukvalno samo da vidim auto. I onda je bilo, ajde, da uradimo nešto, uradimo ovo, uradimo ono, ajde, probamo da napravimo nešto. I onda je bilo, pao je dogovor da idemo zajedno na stazu. To jest, pao je dogovor da idemo prvo zajedno samo na test. I onda počeli smo da radimo jedno, drugo, treće, četvrto, peto, sve moguće stvari oko Toyote.
Završili smo kompletno sređivanje, otišli na test. Na testu, kao što smo rekli, bilo je sve full. Osim nekih sitnih dečjih bolesti i onda smo se dogovorili da idemo i preko zajedno, da idem kao njegov spoter i kao mehaničar. E sad, šta ću biti od ta dva, to je pitanje, vjerojatno i jedno i drugo. Tu sam ti da može da, ako nekam vidiš ti da možda priđeš to je strane ovdje. Da mora se zavratiti. Dobro. A gde si ti vidio, brate? Ne sačite samo. Evo ti ovdje sve ovo. Čekaj, gde su Na ruku sepčice? kako hoćeš. Evo su. Evo. Imaš tu rupe kako hoćeš, to je pored Koji si rollbara. otvorio ti sad? I prvi test brisača rade, jedno. Ne čuje se rad. Ne čuje se rad. Žiko, dobro si ih namestio, brate. Da zalepim ovdje. Zalepi, I bre. odmah ispod prekidača. A zalepi, možeš još malo ga pomeriš ovamo slobodno. Tu. Čekaj, aj stavi. Da, ne smeta, lepi da ćeš. Ja mi ovdje kako hoćeš. I ovdje u čašku. Da na nogu. Gurati kolom. Na kameri se vidi mnogo bolje. Air condition. Ultrazvuk kod Riota ginekologa. Mi na žurci, brate, Daj brzinsku traku. znaš, mi na žurci, meni je došlo iscepanim lonama, ono, zebancija. I sad džuskamo, zezamo se tu neke zebancije. Dobre, i ovaj Padovićar staje iza mene, nešto, počne se trlja, uveti me za farmerke. Ja ostao u gaćama, brate, nema ništa. A bilo hopa. Bilo hopa, Kvalitetno, a? iscepa me čovjek na pola, brate. Moja uloga u ekipi je... Čekaj bre, stari bre, koja je moja uloga? Jeli, Zeko, koja je moja uloga u ekipi? Može ponovo. Može. Ajde bre! Ja čekam tebe da me pita. Moja uloga u ekipi je glavni električar za povezivanje struje, komponenata, prepravljanje, ispravljanje krivih drina. A ne mogu ja ovo, brate, pogubim se, ne znam šta pričam, bre. Popuši da se smiriš malo, brate. Ja sam glavni električar, evo radio sam ovu kuću ovdje. Nastavi. Ne znam odakle da počnem. Koja mi je glavna kamera sad, ovdje ili? Moje mišljenje o samom autu i kako je spakovan i sve. Auto je u dosta... Jebem, ja sam zabao. Moje mišljenje o samom autu kako je, što se tiče samih tih komponenata, ništa nismo radili nešto više što se tiče prepravke, hvala kolega. Ništa nismo radili nešto više što se tiče ozbiljnijih prepravki, izmena. Uglavnom auto je spakovan, auto se takmičio i pre ovoga, malo smo to sve doveli u red i to je to. Kolega, hoćeš malo kupusa?